Ono što ljudi znaju i vide u medijima kad imam priliku da gostujem, to su škole koje renoviramo. To su manastiri ili crkve kojima pomažemo. Ali ono što se ne vidi, to je ono što je video večerašnji žiri, to je ono što je video Milan, to je ono što je videla Marija. I to je rad pre realizovanja tih humanitarnih akcija. To je prikupljanje donacija, to je povezivanje prijatelja Srbije, povezivanje naših ljudi, Srba iz dijaspore, koji imaju ogromno srce, koji imaju ogromnu želju da pomognu Srbiji, da pomognu ljudima, ne samo u svojim krajevima, ne samo u svojim selima, već gde god oni žive, pogotovo na Kosovu i Metohiji. Iako ti ljudi iz srpske dijaspore, ali jeste i naši, jer ja se osjećam i kao deo ovog društva, oni veoma često teško žive i muče svoju muku. Ali ono što sam video i u Beču, i u Lincu, i u Parizu, i u Rimu, i u svim mestima gde sam imao priliku da držim predavanja, bilo da se radi o negovanju srpskog jezika i o prikupljenju donacija za Kosovo i Metohiju, to je da oni žele da budu deo Srbije, aktivni deo Srbije. Žele ne samo da investiraju kad mogu, već i da pomogu. Treba im samo dati mogućnost da to učine i treba im dati ono što je najbitnije, poverenje. Da imaju poverenje u projekte i da vide da ono za šta se oni zalažu, da je to sprovedeno na terenu. I to je ono što se trudimo da radimo već 15 godina. Nadam se da za 15 godina naša humanitarna organizacija neće više biti potrebna. Nadam se da za 15 godina Srbi na Kosovu i Metohiji će konačno imati dostojanstven život kako zaslužuju. Ali ako to ne bude slučaj, ono što znam to je da mi ćemo uvek biti uz njih i da ćemo na tom putu uvek imati podršku i naše dijaspore i naših Francuza koji nas ne zaboravljaju, iako žive daleko od nas. Hvala na vašoj pažnji.